Ja sam Katica Ranđelović, inače sam sama osoba s invaliditetom. Sa 11 mjeseci života sam obolela od dečje paralize. U invalidskom pokretu sam preko 40 godina. Znači, prvo sam bila član udruženja za trajnu dečju paralizu u Beograd, onda sam osnovala udruženje u Nišu kao ogranak Beogradskog udruženja za trajnu dečju paralizu, kvadriplegiju i plegiju. A sada sam trenutno predsjednica Centra za samostalni život osoba sa invaliditetom. Znači, malte ne ceo svoj život živim kao osoba sa invaliditetom. Nosim ortopedski aparat iznad kolena i koristim štake ili štapu. Pa sada malo bolje i malo lakše, međutim u mojoj mladosti to bilo jako teško. Prvo što osobe sa invaliditetom tada malte ne i nisu bile na ulici. Niste mogli da vidite nijednog u kolicima na ulici, sa štakama. Vrlo retko, osim kad pođe do lekara ili ovako, niste mogli da vidite da izađe u kafić, da prošeta gradom, jer naprosto nije ni mogao da izađe van svog dvorišta, van svog stana. Jer nije mogao gde. Recimo imamo 660 nezaposlenih osoba s invaliditetom na evidenciji u Nacionalnoj službi za zapošljavanje. Od toga je samo 71 osoba sa invaliditetom zapošljena. Onda koji je to procenat? Možemo imali 10%, možda nešto malo više od 10% osoba s invaliditetom. Tu je još jedan problem što osobe s invaliditetom nisu adekvatno školovane. Opet je razlog pristupačnost. Govorimo o obrazovanju, o zapošljavanju osoba s invaliditetom, a nismo im omogućili jednak pristup ni institucijima, ni radnim mestima, pre svega obrazovanju, školskim institucijima, obrazovnim institucijima im nismo omogućili pristupačnost. Bio je možda jedno vreme Adžić Slobodan, ne znam tačno koju je funkciju imao. To je momak koji se bavio sportom i on je osoba s invaliditetom. I ne znam da je neka osoba s invaliditetom uopšte bila ovde, bar u Nišu kod nas odbornik, osim sad što imamo Gordanu Rajkov, poslanicu koja je u kolicima. Mnogo nam znači iz prostog razloga svi ovi zakoni koji su sada donešeni, zahvaljujući njoj i našim sugestijama, su upućivani amandmani, ti su zakoni prilagođavani nama, uslovno rečeno, nama su prilagođavani da imaju i svrhu. Tu je, imamo kvalitetne zakone, imamo mnogo toga dobrog, ali je kod nas ona stara praksa. Znate, ono, kad naviknete da radite po jednom šablonu, teško je odvići se od toga. Znači, samo treba početi primjenjivati i poštovati te zakone i standarde koje imamo. Ja sam 78. godine bila prvak Srbije u plivanju kao invalidno lice. Znači, imamo dobri sportiste, ali mi jednostavno nemamo gde da treniramo, nemamo dobrog trenera, nemamo prostor gde bismo mogli da treniramo. Čajir, ne znam koliko, mislim da nije dovoljno pristupačan, hale tamo, isto nisu i tamo nešto otvaraju, mi uopšte ne znamo sad gde ćemo u ovoj novoj hali koju renoviraju da ulazimo i gde imamo pristup da bismo ušli, da pratimo neku sportsku manifestaciju, a daleko od toga da nešto treniramo ili radimo. Pa evo imate celo leto u Tvrđavu, tu su događanja kulturna, imate celo leto budi. U Tvrđavu ne može da se priđe, preko mostova ne može da se prođe, ni jednog, ni drugog, ni trećeg, tu su ogromni ivičnici, tu nemamo ni jedan ivičnik spušten što se tiče mostova. Prelaz do Tvrđave isto nemamo. Onda imate onaj deo gde je ona kaldrma. Ljudi koji koriste elektromotorna kolica, oni ne mogu tu kaldrmu da pređu. Ne mogu da uđu u Tvrđavu, da otprate bilo šta. Pa ja se, ne da se iskreno nadam, nego i znam da je zadnjih 3-4 godine svest naših sugrađana na malo višem nivou, ali su i oni isto kao i mi, naprosto nemoćni, jer oni koji treba da ispoštuju zakon, oni koji treba da urade nešto, ne urade. Kod njih je svest, mislim, još niska, da shvate našu potrebu i želju, da mi nismo ljudi drugog reda, da imamo iste potrebe i iste želje kao i svi naši sugrađani, samo što je ostvarenje tih naših želja i potreba malo drugačiji u odnosu na naše sugrađane. Ristić Peko, član udruženja distrofičara Niša i član izvršnog odbora, upravnog odbora udruženja puno. Recimo, jedna od institucija, pošto ja volim da posećujem te kulturne događaje, a rađeno je relativno skoro i renovirano, to je prostor sinagoge, gde ne možete da uđete kolicima, imate dva stepenika koje su kamen spoticane. Znači, da biste otišli, morate da nađete nekog mehaničkim da odete i da vas taj penje. Muzej isto, Narodni muzej, zatim galerije u Tvrđavi su nama nepristupačne. Nepristupačni su recimo i Kej, Niški Kej, što ne bismo volili da i mi. Ako park kod opštine, koji mi je najbliži mi je primjer, jer smo tu negde, mi ne možemo da uđemo u taj park. Nije važno da li to nama mnogo znači ili ne znači, ali nekome znači. To je jedan psihološki onako, onda se čudite zašto nema toliko njih korisnika kolica u gradu se ne viđe. Nemaju svi istu psihološku svežinu, recimo da kažem, ili nekako nasljeđe koji mogu da se bore i koji zanemare. Verujte, veoma je teško. Naše oboljenje je progresivno. Znači, napreduje, tako da i plus, znači, nama predstavlja i fizičku veliku smetnju, a i naravno psihičku. Pa da vam kažem, to je stvar interesovanja. Bez obzira, ne delimo ljude na zdrave i invalide. Njihove potrebe su sasvim drugačije. Recimo, ja sam i tako vaspitavan i usmeren ka duhovnom, ne ka materijalnom. A što se tiče ovih ljudi koji su na nekakvim trenutno položajima, nažalost, to moram da kažem, nisu svi oni koji su od duha. Da su to ljudi koji mogu da vas shvate. Znači, oni su po nekoj liniji, po nečemu izabrani, po mom mišljenju, to je moje lično mišljenje. To ne znači da taj čovek, mnogi od njih, ja nikada nisam pre toga video ni u pozorištu, ni u bioskopu, ni. Znači, oni to odrađuju. Ako se mi njima obratimo, onda vas tretira kao nekakav dokument, nekakav akt i doviđenja. To je to. Pošto ih ne srećemo, retko ih srećemo. Lakše je, naravno, sa ljudima koji imaju takvu vrstu interesovanja, da dođemo do nečega. Mi bismo pokrenuli ove naše mlađe članove. Pokrenuli smo akciju da zajedno idemo, kolektivno recimo na tu izložbu. Polako bi ih jednostavno edukovali. Ovako smo u nemogućnosti. To je jedan gde je uskraćeno. Ne mogu sada da ja u decu i omladinu zovem, ako će tamo da ih popnem. Po mom mišljenju, ja imam jedno veoma ovako i dobro iskustvo i sa opštinom Palilula. Već od drugih nešto nekad i ne tražimo. Imamo problem oko kombija umetnosti koji je bio namenjen isključivo invalidima, ali se do njega teško dođe i veoma retko i to je uopšte problem svih naših invalida. Uglavnom najviše izlaze u susret dosezna opština Palilula i Medijana. Do sada nisam imao nekih problema, ali se desi, recimo, treba da odete na neku sahranu. Nema kombija. Znači, moglo bi to da se reši. Taj kombi je samo negde do 15:30. Posle toga šta? Vi niste u mogućnosti, recimo, da odete do Niške banje. Tako da, taj naš život, znači, svodi se da se mi sami borimo. U redu je, postoji to, ali je opet olakšanje ako vi možete da pozovete i kažete, sad bih ja otišao do banje, prošetao se, bio, recimo, do neka. Proveo nekako vreme i ispunjen, vratio se kao većina. Ja sam Zoran Đorđević, predsjednik Sportskog saveza invalida grada Niša. Ranije, dok sam bio mlađi i zdravstveno se bolje osjećao, takmičio se sa atletikom, streljaštvom, stolnim tenisom i danas, ali više onako rekreativno. Inače, učestvovao sam na možda 5 ili 6 republičkih sportskih igara za paraplegičare i kvadriplegičare. Osvajao sam neke medalje i neki naši članovi su osvajali. Pa da vam kažem, sportovi su streljaštvo, šah, pikado, neki kuglaju, neki mogu da plivaju, atletika, stoni tenis. Mogu da kažem kao predsjednik saveza da zadnjih 3 godina se dešava da u Nišu invalidski sport zamire skroz, zato što se sredstva i koja su opredeljena, ne dobijem ih, znači ono iznos koji je opredeljen i stalno se to neke restrikcije u budžetu i tako. Više puta smo intervenisali preko zaštitnice građana Dobrile i tražili smo informaciju gde idu pare, kako idu, ali nikad nismo dobili odgovor. I kažem, eto, izgleda da je nekom ovdje u interesu da u Nišu ugasi skroz apsolutno invalidski sport. Inače, Savez ima 14 članica, znači to su sve invalidske organizacije gdje su distrofičari, gluvi, nagluvi, onda slepi, slabovidi, paraplegičari i kažem još mnoga druga udruženja koja imaju i neka svoja republička takmičenja i neke svoje takmičenja koja mi ne možemo da podržimo jer nemamo novca ni za funkcionisanje saveza kao saveza. Te termine imamo stolnoteniske termine i imamo termin u Kuglani i imamo termin na bazenu Čair. Ranije je bila tradicija da organizujemo takmičenja pa da su dođu sve organizacije da učestvuju, da masovno to bude. Sad, danas, bez para mi ne možemo da organizujemo jer cilj je da kad ti ljudi dođu da makar ima neki sok ili neka kisela voda da nešto popiju. Mi nemamo novca za takve neke apsolutno aktivnosti. Ranije je bilo mnogo više, ali vremenom su ljudi odustajali upravo zbog toga što kažem, nema nikakvih uslova jer ipak je to specifična populacija, njima je potrebno da vreme da se spreme, da dođu na to neko takmičenje, na tu neku rekreaciju, ali kažem, mi ne možemo da im organizujemo ni prevoz, ni kažem, neko osveženje, jer uvek je to da para nema, uvek je ta ista priča da para nema i kažem, eto, da pomenem da je Sportski savez na ivici gašenja jer ne funkcionišemo, kažem, počeli su da nam stižu razne opomene za neplaćene račune, za komunalije, za grejanje, za telefon i tako. Anajte Jelić, sekretar Udruženja paraplegičara Nišavskog okruga. Smatram da bi se mnogo više osoba s invaliditetom bavilo sportom kad bi imali obezbeđen prevoz, kao prvo jer u principu ljudi nisu u situaciji da dođu na treninge, da odu na takmičenja koja su van Niša, jer generalno mi kao Udruženje paraplegičara imamo stalno takmičenja koje se održavaju u drugim gradovima. Tako da od osobe sa invaliditetom se očekuje da ima sopstveni auto, vozačku dozvolu, ugrađene ručne komande da bi osoba sama mogla da vozi, što iziskuje jako velike troškove, a zna se da osobe sa invaliditetom uglavnom žive od tuđe nege i pomoći. Tako da nije u pitanju ovde nedostatak želje, već jednostavno je nemoguće nekim ljudima koji materijalno nemaju sredstava za tako nešto, iako žele da prosto se bave sportom, iako se zna da je za našu dijagnozu vrlo bitno da se čovjek bavi nekim sportom jer se fizički jako bolje osjeća. Mi smo ostvarili neku saradnju sa klubovima koji se bave rekreacijom, odnosno ako je to sport, ima i sporta za osobe sa invaliditetom i mislim da smo tu postigli neki napredak, međutim trebalo bi još toga uraditi. Svakako da se olakša pristup, da se obezbede neki rekviziti za osobe sa invaliditetom, pre svega za prilaz bazenu, za ulazak u vodu. Postoji nekoliko organizacija. Jedna od organizacija jeste Savez invalida i oni imaju stalno angažovano lice koje radi na tom poslu. Pored toga formirano je još nekoliko klubova za osobe sa invaliditetom, ali trenutno mislim da je najaktivniji Delfin koji radi na našim bazenima, koji ima termine na bazenu. I prošle godine je bila jedna akcija koju su podržala opštine Medijana, opštine Pantelej i grad. Normalno i mi kao ustanova koja daje sportsku infrastrukturu i oni imaju termine na bazenu, svaki dan imaju treninge. Vidim da je to dosta dobro prihvaćeno i da su zadovoljni i roditelji, a i mi koliko smo mogli da damo doprinos celoj toj akciji. Sada ta deca ulaze sa asistentima. Znači, pomoć pri ulasku u bazen pružuju asistenti, međutim, postoje stolice koje su specijalno za tu namenu i mi smo bili u nekim pregovorima da se nabavi nekoliko stolica za spuštanje osoba s invaliditetom u bazen i normalno za izlazak iz bazena i to ćemo najverovatnije u toku iduće godine obezbediti nešto tih rekvizita, a u okviru toga u novembru mjesecu ćemo raditi jedan seminar gdje će osnovna tema biti osobe sa invaliditetom i sportska infrastruktura koja je prilagođena osobama sa invaliditetom. U drugom delu prilazne rampe, arhitektonske barijere, postoji nekoliko prilaznih rampi ovdje na bazenu i sada kad je hala rekonstruisana u okviru projekta Hale normalno postoje pristupne saobraćajnice za invalide i mesta odakle će oni pratiti sportska dešavanja, normalno u ulozi publike. A što se tiče bavljenja sportom, mislim da za sada najviše se koriste bazeni, još uvek nismo imali zahteve za salama, ali postoji mogućnost normalno da se bavi drugim sportovima. Što se tiče Niškog narodnog pozorišta, mi smo veoma raspoloženi i naravno uvek otvoreni za njih. Sarađujemo sa svim udruženjima i oni za svaku našu predstavu imaju od 10 do 15 karata gratis, dakle podržavamo ih u tom pravcu, u tom smislu, pritom imamo rampu, dakle svi oni koji žele da dođu, a van udruženja su imaju mogućnost da dođu kod nas. I još jedna bitna stvar je što se Narodno pozorište veoma drži zakona kada su invalide u pitanju i mi imamo invalide unutar svoje kuće koji su u stalnom radnom odnosu. Ja stvarno moram da istaknem par naših Nišlija koji su izuzetni i koji prate svaku predstavu našu, novu premijeru, prate gostujuće predstave, dakle ima ih, mi za njih uvek otvaramo specijalno taj ulaz. Par puta smo imali tako neke nesavesne vozače koji su umeli da nam stave automobile ispred rampe. Naravno da je pozorište odmah reagovalo, svi mi iz kuće i otklonio se taj problem, ali posle te nemile situacije koju smo vrlo lako i brzo rešili, za svaku predstavu vrlo vodimo računa da nam taj ulaz bude slobodan. Moj lični stav jeste da osobe sa invaliditetom nisu u potpunosti uključene u društveni život. Razlog prevashodno postoji i u samoj društvenoj zajednici, a i u njima. Zato mislim prvo treba postojati veće interesovanje da osobe sa invaliditetom, da ih viđamo u gradu, da izađu iz svojih kućnih stanova. Zato su upravo razlog bile i barijere koje su u gradu, ali nisu samo barijere, već i određene predrasude u njihovoj porodici, predrasude u društvenoj zajednici da prihvati takva lica, zato što su osobe sa hendikepom. I smatram da osobe sa invaliditetom i tekako su nezaobelezni činioci i u političkom i u društvenom životu. Zato što je, nažalost, oko 10% populacije u Nišu osobe sa invaliditetom. I smatram da i osobe sa invaliditetom kao ranjena kategorija uz ostale kategorije treba i tekako da budu uključene u društveni život, što nije do sada i slučaj. Veliko je zadovoljstvo da možemo da kažemo da također po prvi put je iz budžeta grada izdvojeno 3 miliona dinara za angažovanje personalnih asistenata, a po izveštaju i zahtevima predstavnika udruženja osoba s invaliditetom u našem gradu. Mi smo projektom predvideli da grad finansira 7 personalnih asistenata, potreba je za mnogo većim brojem, tako da su dodatna sredstva također izdvojena preko udruženja da se angažuju personalni asistenti. Sad jedna jako interesantna tema koja će nas prosto u narednim godinama ovako kao lokalnu samoupravu i gradsku vlast posebno interesovati je samo osposobljavanje, to je dodatna edukacija personalnih asistenata koji su angažovani za decu predškolskog i školskog uzrasta. Znate, inkluzivno obrazovanje i novi zakon o inkluzivnom obrazovanju je stupio na snagu 1. septembra 2010. godine. Mi smo kao grad bili u obavezi da ukinemo komisije za kategorizaciju, ali tako smo i zakonom bili u obavezi da formiramo interresorne komisije koje će upravo raditi i sa nastavnicima razredne nastave i sa roditeljima i interresorna komisija je ta koja prosto će davati smernice za upis dece u inkluzivnom obrazovanju i kada su u pitanju deca sa invaliditetom, ali i kada su u pitanju deca sa smetnjama u razvoju. Ono što se javilo kao problem, a prepoznato je u nekim zemljama koje imaju dugu tradiciju kada je u pitanju sama primjena inkluzivnog obrazovanja, jeste činjenica da mi nemamo, ajde da kažem, posebno osposobljene ljude koji su završavali visoke škole za individualni rad sa decom u samoj nastavi, ali i rad sa roditeljima koji imaju decu u inkluzivnom obrazovanju. U tom pravcu smo, a po primjeru recimo Italije koja je 30 godina u procesu inkluzivnog obrazovanja, Italija koja nema više specijalnih škola, što mislim da nije dobro, jako je dobro da smo mi specijalno obrazovanje zadržali kao takvo, ali nam je jedan deo primjera upravo Italije dao mogućnost da razmišljamo na temu da personalne asistente angažovane za decu školskog uzrasta dodatno edukujemo, obrazujemo, da ljudi dobiju sertifikate, da mogu da sa detetom koje je u inkluzivnom obrazovanju prate nastavu zajedno sa svom ostalom decom u razredu, ali i također van nastavne aktivnosti koje su predviđene kada govorimo o rad deteta u kući, da edukuju roditelji, da pomognu roditelju, da onaj nastavni plan i program koji je predviđen za dete u inkluzivnom obrazovanju, to dete što lakše savlada i to jeste jedan pomak i mislim da će grad Niš biti prvi grad u Srbiji koji će na ovaj način omogućiti ljudima koji su angažovani kao personalni asistenti da prosto malo na jedan viši nivo obavljaju svoju delatnost. Jer mi sada imamo primere da su personalni asistenti zaduženi za pomoć u kući, da ih izvedu u grad, da nešto nabave, da ih odvedu kod lekara i tako dalje. Mislimo da je ovo neophodno i nužno jer ćemo mi u budućnosti morati da imamo i katedru i smer koji će obrazovati ljude, takozvane pomoćne nastavnike ili socijalne koordinatore koji će upravo raditi sa decom u inkluzivnom obrazovanju. Vi znate da je bila sportska olimpijada upravo u našem gradu za osobe sa invaliditetom, da su naše osobe sa invaliditetom učesnici svih olimpijada koje se održavaju ne samo u našem gradu, nego uopšte u Srbiji i u Evropi. I u tom nekom pravcu smo mi i kao društvo spremni, kao odgovorna vlast spremni da upravo i ove terene koji se danas pri osnovnim školama otvaraju na veliko zadovoljstvo i nas i dece, a i samih roditelja i nastavnika koji imaju mogućnost da rade dodatne aktivnosti sportske sa decom, da upravo i oni budu prilagođeni potrebama osobama s invaliditetom. Jer to jeste integracija, to jeste socijalizacija i to jeste puna primjena novog zakona o inkluzivnom obrazovanju, ako svakom detetu date jednaku šansu kao što imaju i ostala deca u školi. Tako da, naravno, da planiramo da ih aktivnije uključimo u sve sportske manifestacije, ne samo sportske manifestacije, nego u sve kulturne događaje koji će se dešavati u našem gradu u ovoj i u narednim godinama, ali im to mora biti upravo prilagođeno njihovim potrebama, znači uklanjanje arhitektonskih barijera i prilagođavanje neometanog kretanja ako govorimo o osobama sa invaliditetom, to jest sa decom koja su u invalidskim kolicima. Ako što se participacije tiče, učešće građana, osoba s invaliditetom i njihova participacija pre svega u ekonomskom, rekreativnom, kulturnom životu grada Niša, u svakom slučaju, nažalost, je otežana usled nepristupačnosti, u većoj meri nepristupačnosti objekata, sportskih i rekreativnih objekata na teritoriji grada Niša. Činjenica je da se malo radi po tom pitanju. Grad Niš je potpisivanjem Agende 21 koja u sebi sadrži 67 članova i 16 principa preuzeo na sebe obavezu da jednostavno institucije kulture učini dostupačnim osobama s invaliditetom i stvori pretpostavke za njihovo nesmetano učešće u kulturnom životu grada Niša. They call me the wild rose.